sve dok nisam upoznao njih. One ne samo da su dobre u igranju, u plesanju, već su dobre i u pevanju, i u pisanju pesama. A ništa, ali baš ništa od toga ne bi bilo da one pre svega nisu dobre pedaljice. Sada će nam jedna od naših princeza, koju svi mnogo volimo, izvesti svoju pesmu Twilight. Uživaj!